Ima ovdje posla. Ima ovdje posla koliko god hoćeš. Anđa je veliki gurman. O, mašala, Boga mi dobro. O sole mio. Ljudi, ja ne mogu da prestanem da radim. Ti gledajuć. Važi. Kakav spektakl. Knez je kralj. Ja sam donio ovu boju za toniranje. Važi samo kafu da popijem ako nije problem. Hoće li to brže, prijatelju? Mislio sam kući danas. Neka drugi cijena je kakav sam pjevač, ali sam trgovac par excellence. Ja sam jako puno u životu odradio i humanitarnih koncerata i akcija, ali nekako mi je danas ovo bilo posebno.